Nakon penzionera iz Dobanovaca, zadovoljstvo da se ponovo vide i druže imali su najstariji meštani Bečmena i Petrovčića. Obraćajući se prisutnim sugrađanima, predsednik Skupštine gradske opštine Surčin, Dušan Vujadinović, je istakao da organizovanjem ovakvih druženja gradska opština Surčin želi da se zahvali svojim penzionerima za trud koji su uložili gradeći ovu zemlju i da im pokaže da brine o njima. Kako navode, penzioneri su uživali u zabavi i druženju. Da vam kažem, jako je lepo, jako je fino. Ja sam dolazio od godinama ovde. Moj drug Stevo mene zove i tako. Steva i tako. I sad je baš bilo lepo. Uvek kad god dođemo ovde, uvek mi je lepo. Druženja su predivna. Posle ovog ovoliko karantina, ovo je predivno. I svake godine nas gospodin predsednik opštine Surčin Steva Šuš obraduje ovako lepim provodima za nas penzionere. Predivno, predivno jedno veče. I da se zahvalimo naravno i našem predsedniku Skupštine opštine Dušanu Vujadinoviću, koji maksimalno se zalaže za nas penzionere, za naš bečmen, za naše bečmence u celosti, i obojici vam veliko, veliko hvala. Mnogo, mnogo znači ovako druženje za mene, pogotovo što imam dosta godina, ali namera sam još duže i duže da živim, tako da pogotovo posle ove izolacije što je trajala, dosta dugo trajala, ali eto sreća napokon se javila i bit će nam sve bolje i bolje svima. I što bih hteo da se zahvalim opštini Surčin na čelu sa predsjednikom opštine. Naredno druženje u restoranu Integral rezervisano je za penzionere iz Surčina.